Gospodine Mitrović, imao sam neobičan razgovor sa vašim kolegom. Rekao sam mu da sam očekivao od Brodarca više, da preskaču igru, da duvaju, kako kaže naš narod, i da su pokušavali dugačkim loptama, zahvaljujući svoje fizičkoj spremnosti, da groze Radnički. U prvom poluvremenu vaš tim je bio bolji, u nastavku je previše pauza na ekipu kakve je Brodarac i mislim da je 3-0 previše, utoliko pre što su golovi bili čudni. Pa jeste, jeste. Mi smo znali ovaj način igre Brodarca, pripremali smo se za takvu igru, za te dugačke lopte u našem kazneni prostor gde oni na snagu, na visinu pokušavaju da dođu do gola. Nismo imali sreće da u prvom poluvremenu dve lepe prilike pretvorimo u gol, mislim da bi bilo drugačije. Ovako ostaje žal, jer kad neko pročita 3-0 u novinama, reći će da je to bilo lako i mislim da je rezultat zaista previsok, jer smo golove sami sebi dali. Trener se žali kao teren je kriv što nisu mogli da igraju bolje, ali mislim da je to samo razlog. Šteta je što u prvom poluvremenu Radnički nije iskoristio šanse i šteta je što smo na onakav nesrećan način primili prvi gol koji je gostima, da tako kažem, dao krila. Pa jeste, jeste. Videli ste, nedopustivo. Golman ispucava dugačku loptu, loša reakcija, uže odbrane, stativa, otpija se u našeg igrača, ulazi u gol, nedopustivo. Eto, imali su sreće da dođu do ovoga. Mi smo mogli da se vratimo u drugom poluvremenu kad je Luka Petrović izašao sam ispred golmana. Posle jedne zaista, ono je bio gol, da. Zaista divnog duplog pasa i neoprostivo je da se takva akcija ne realizuje. Mislim da bi se onda zakuvalo i da bi bilo mnogo, mnogo teže gostima. Ovako, dva laka. I onda hendikep, Luka se povredio. Luka se povredio i to izgleda da će do kraja sezone morati dostuje. Kažu da je prelom skočnog zloga. I onda ste vi menjali igrače. I onda imamo jedan crveni karton, jedan nedopustiv gaf, nedopustiva reakcija jednog igrača koji ovim pokazuje da ne zaslužuje da nosi naš dres. Jer ostaviti ovako drugari na cedilu je... Ali mislim da je jauknuo više nego što je bio start. I da sebe dovedu u situaciju da sa 10 igrača nismo ni mogli više da uradi. To je, kažem, žao mi je. Idemo dalje, mi bodove treba tražimo. Jeste, sa ekipama iz donjeg dela tabele. Ovo je ipak ekipa koja je na prvom mestu i ne treba mnogo žaliti.